snaga podsvesnog uma. U vezi sa ovim o čemu sam već govorila, želim da proradim snagu našeg podsvesnog uma. Naš podsvesni um ne donosi nikakve ocene. On prihvata sve što kažemo i stvara prema našim verovanjima. On uvek kaže da. On nas voli dovoljno da nam pruži ono što tvrdimo. Prema tome, imamo izbor. Ako izaberemo ona siromašna verovanja i koncepte, onda se pretpostavlja da ih i želimo. On će nastavljati da nam ih daje sve dok ne budemo voljni da ih promenimo nabolje. Nikada se nećemo blokirati jer ćemo uvek moći ponovo da izaberemo. Postoje bilioni i bilioni misli od kojih možemo da izaberemo. Naš podsvesni um ne razlikuje istinu od laži ili dobro od lošeg i zato nipošto ne smemo sebe da vređamo. Ne smemo da kažemo nešto kao, o kakva sam matora glupača, jer će podsvesni um uhvatiti taj samogovor i malo kasnije ćete se stvarno tako i osjećati. A ako to bude dovoljno, ako to budete dovoljno često ponavljali, u vašoj podsvesti će to postajati verovanje. Podsvesni um nema osjećaj za humor i vrlo je važno da to znate i razumete. Ne možete da se šalite na svoj račun i da mislite da to ništa ne znači. Ako sebe vređate, čak i ako ste u tome slatki ili smešni, podsvesni um to prihvata kao istinu. Ja na svojim predavanjima ne dozvoljavam ljudima takve šale. Mogu da se šale, ali ne na račun nacionalnosti, pola ili nečeg sličnog. Prema tome, nemojte praviti šale ili ružne opaske na svoj račun, jer vam to neće stvoriti dobro iskustvo. A nemojte ni druge ponižavati. Podsvesni um ne pravi razliku između vas i drugih osoba. On samo čuje reči i misli da vi pričate o sebi. Kada sledeći put poželite da kritikujete nekoga, zapitajte se zašto se tako osjećate. U drugima vidite samo ono što vidite u sebi. Umjesto da kritikujete druge, hvalite ih i za mjesec dana ćete vidjeti u sebi ogromnu promjenu. Naše reči su u stvari samo stvar pristupa i stava. Pogledajte kako govore ti usamljeni, nesrećni, siroti, bolesni ljudi. Koje reči koriste? U što su sve ubedili sebe? Kako opisuju sebe? Kako opisuju svoj posao, svoj život, svoje veze? Čemu se nadaju? Čuvajte se njihovih reči, ali molim vas, nemojte juriti okolo i pričati svima da oni načinom na koji govore upropašćavaju svoj život. Umjesto toga, iskoristite tu informaciju da biste počeli da pravite vezu za sebe i vežbajte ako želite da vam se život promeni, jer će, ako izmenite način na koji govorite, vaše iskustva čak i na najnižem nivou da se promene. Ako ste osoba sa bolešću za koju verujete da je fatalna, da ćete umreti i da život nije dobar jer vam nikada ništa ne uspeva, onda pa znate već šta. Možete izabrati da izbacite negativni koncept života. Počnite da govorite sebi da ste osoba koju vredi voleti, da ste vredni izlečenja i da privlačite sve ono što je potrebno na fizičkom nivou da bi doprinelo vašem dobrom zdravlju. Znajte da ste voljeni da ozdravite i da je to za vas dobro. Mnogi ljudi se osjećaju bezbedno samo kada su bolesni. To su obično oni ljudi koji imaju teškoća da kažu reč ne. Jedini način da kažu ne je suviše sam bolestan za tako nešto. To je savršen izgovor. Sećam se žene na jednom od mojih kurseva koja je 3 puta operisana od raka. Nikome nije mogla da kaže ne. Otac joj je bio lekar i ona je bila njegova dobra mala devojčica pa je radila sve što je tatica govorio. Bilo je nemoguće da kaže ne. Bilo šta da ste je pitali, morala je da kaže da. Bili su joj potrebna 4 dana da iz dubine pluća bukvalno krikne ne. Naterala sam je da to kaže mašući pesnicom. Ne, ne, ne. I kada je jedanput ušla u to, oduševila se. Utvrdila sam da mnoge žene sa rakom dojke ne mogu da kažu ne. One poštuju svaki koncept osim sebe same.
Jedna od stvari koje preporučujem ženama sa karcinomom dojke jeste da nauče da kažu: ne, ne želim to da uradim. Ne. Dva ili tri meseca govorenja na svačemu počet će da preokreće stvari. Ženi je potrebno da podhranjuje sebe govoreći: ovo je ono što ja želim da uradim, a ne ono što ti želiš da ja uradim. Kada sam privatno radila sa klijentima, slušala sam kako raspravljaju o svojim ograničenjima i uvek su želeli da ja znam zašto su se blokirali. Ako verujemo da smo blokirani, a to i prihvatamo, onda smo stvarno blokirani. Blokiramo se jer su naša negativna verovanja ispunjena. Umjesto toga, hajde da počnemo da se okrećemo svojim snagama. Mnogi kažu da su vam moje kasete spasle život. Želim da shvatim da vas nikakva knjiga niti kaseta ne može spasiti. Komadić trake u plastičnoj kutiji ne spasava život. Ono što je važno jeste šta treba uraditi sa informacijom. Ja mogu da vam dam mnogo ideja, ali je bitno samo ono što vi činite sa njima. Preporučujem vam da određenu traku stalno preslušavate mjesec ili više dana da bi ideje sa nje postale nova šema navike. Ja nisam ni vaš isceljitelj, ni vaš spasilac. Jedina osoba koja će izmijeniti vaš život ste vi. A sada, kakve poruke želite da čujete? Znam da ovo stalno ponavljam. Najvažnije je da volite sebe, jer kada volite sebe, ne možete da povredite ni sebe ni drugoga. To je recept za svetski mir. Ako ja ne povredim sebe i tebe, kako možemo da imamo rat? Što nas je više koji ćemo stići do toga, bolje će nam biti planeta. Hajde da postanemo svesni onoga što se dešava, slušajući reči koje govorimo sebi i drugima. Onda možemo da počnemo sa promjenama koje će nam pomoći da izlečimo sebe i planetu.